Generacije ga znaju iz Poletarca. Sada nam poruke šalje sa naslovnih strana nedeljne Politike, a uskoro bi trebala se pojavi i njegova knjiga Dijagnoza sa najboljim od tih karikatura. Oni najmlađi mogu da uživaju u njegovim ilustracijama Ršumovićeve knjige Vidovite priče. O tome da li je stvarnost postala karikatura, a karikatura realnost, o misiji karikature, o cenzuri, ali i o tome šta povezuje ilustraciju dečijih knjiga sa karikaturama političara, u Dnevniku mreže govori ilustrator i karikaturista Dušan Petričić. Ideju o tome da živim negde nisam nikada imao, naprotiv, to je bilo potpuno nadrealno za mene. To je bilo jedno sumanuto, suludo vreme. Otišao sam sa pokušajem da sačuvam porodicu i da pomognem porodici. Ali sam bio potpuno svestan činjenice u tom trenutku kad sam odlazio da ću se ja u jednom trenutku vratiti. Kada prestanu te neposredne opasnosti, to će biti verovatno trenutak da se vratim. Ja verujem da sa mojim pristupom profesiji kojom se bavim, sa iskustvima koje donosim posle 20 godina odande, sasvim sigurno profesionalnim iskustvima, mogu malecko da pomognem ovoj sredini i zašto da ne pomognem. Tako da mi je povratak došao kao neki potpuno prirodan gest. Crtanje za decu ja shvatam kao neku vrstu komunikacije sa mladom, jako malom publikom i moj zadatak razumem kao pokušaj da im otvorim oči prema svemu što je humano, dobro, lepo, pametno, lepo vaspitano. Mislim da je to deci neophodno. A onda kada počnem da se bavim ovom drugom polovinom, onda se bavim onim što je zapravo izneverilo njihova očekivanja. Zapravo svim onim što nije ni dobro, ni lepo, ni mudro, ni pametno, ni lepo vaspitano. I to zaista jesu dve krajnosti. Ima jedna zajednička stvar. U oba slučaja humor je osnova. Živimo u vremenu u kojem svakodnevnica povremeno nadmašuje maštu karikaturiste i za sada mi se čini da još uvek mogu da funkcionišem na količini negativnih primjera koje svakodnevno imam i da profesionalno obavljam svoj posao, ali se najiskrenije bojim da su stupidarije kojima smo okruženi svakodnevno toliko prevazišle mogućnost karikiranja da se često događa da me i ljudi koje srećem, prijatelji, pitaju šta ti u stvari radiš, da li se to zove karikatura ili je to ilustracija naše svakodnevice. I tu smo negdje blizu te granice. Ne verujem, dakle, da karikatura može da utiče na političare da promene nešto u svom pristupu. Ne verujem da može da utiče na mentalitet ljudi na kratke staze da se ljudi promene. Ono što na kraju ostaje, to je da karikatura ima jednu bitnu funkciju. Zasmejava ljude. Karikatura je u to vreme bila objavljivana na drugoj strani koja je bila editorial page, takozvana urednička strana. Strana koja je nosila na sebi stavove određene novine, stavove glavnog urednika ili uredničkog kolegijuma. Veoma često se događalo da su informacije i komentari na toj strani, uredničkoj strani,
bivale u suštoj suprotnosti sa onim što sam ja poručivao kroz karikaturu. I niko nije imao problem sa tim, godinama. Jednostavno su žmurili na jedno ili na oba oka i puštali su te povremeno veoma oštre karikature da odlaze u narod uprkos činjenici da je na istoj toj strani, istog tog dana, na istu temu, urednik, glavni urednik, po nekom nalogu ili zadatku, pisao i govorio nešto drugačije. Ja bih bio sklon da verujem da je cenzura koja se ispoljava na različite načine danas sigurno prisutnija nego u onom vremenu. Nikada, ni u onom davno prošlom sistemu, a ni danas, čak u ovim uslovima, za sada zaista nisam imao nekih problema i nekih primjedbi. Mislim da jedan dobar karikaturista apsolutno mora da posjeduje i određenu količinu fair playa u svom poslu i u svom odnosu prema stvarima koje tretira. I ja sam se zaista na tom planu trudio da stalno budem fair prema onima koje karikiram ili prema pojavama koje karikiram. Karikature koje objavljujem u Politici su neka vrsta mog dnevnika. To je moj dnevnik. Naravno, ima mnogo toga što mi se mota po glavi, što ne stignem da pretočim, ili bar ne uvek, i na način na koji hoću i koji bih hteo. Vidim da je već dosta dugo hajka na gradonačelnika, na primjer, Đilasa. Ja se ne upuštam u to privatno ko je, kakav je, šta je odradio, šta nije odradio. Ja vidim Beograd. Ja sam bio odsutan 20 godina, dolazio sam ja svake godine, nekad i 2 puta. I ovako malo sa strane imam priliku da vidim šta se izdogađalo sa Beogradom i moram da priznam da ima lepih i zadivljujućih stvari koje su se dogodile, bar u centru Beograda. Sasvim sigurno. I sasvim sigurno to može da se pripiše gradonačelniku Đilasu. Zašto neko pokušava u ovom trenutku da ga skine ukoliko to nije iz nekih ličnih i političkih razloga? To mi smeta.